kocka me je ponovo bacala na razne strane, ali najviše sam na Zlatiboru. Kocka je bačena i za ovaj film, ali potpuno slučajno. Naime, upoznao sam jednu simpatičnu ekipu TV Čajetina, mladi ljudi, sa njima sam nešto malo radio, upoznali smo se. U ovom filmu, Dobro jutro, dobar dan, laku noć, sad ću da vam kažem ono što vi verovatno znate, da kad se mi pozdravljamo, dobro jutro, dobar dan ili laku noć, mi dolazimo u situaciju da te reči izgovorimo manje više formalno. Ali u filmu De Sike, Čudo u Milanu, onaj dobri dečko Toto, ide i govori dobar dan sa ciljem da dobar dan znači zaista dobar dan.